stanje. Ovo je bio šok. I ništa. I onda je ova ušla i to, i onda je prestalo, i onda je ova s ovim, i evo sad su. Da, čekaj, Sanja ima muža. Dečka. Ne, ima, s posljednji put kad smo se vidjeli, imala je dečka i baš je bila zaljubljena i super mi lik deluje i deluje me da baš voli, ali ne znam šta se su, došlo mi je hipotetičko pitanje ovdje da je se vidjela s Anđelom. Da je bilo uhvaćeno s Anđelom. Sad ne znam. Kad ti to sad osko? Pošto znam kad sam ulazila koliko mi je pričala o tom liku i da ono i planira dijete sa njim i sve. Mm-hmm. Bilo mi je nesvatljivo da onda, da, ali onda sam bio, da. A mi je bilo nesvatljivo da se vidio sa Anđelom opet. Od njega to i očekujem. A čekaj, ti si se zato sa Anđelom? Da. Ja mu oprostim sve. Oberim. Ja mu dam gajbu. Gajbu. Živio kod mene 3 mjeseca, bukvalno ribe, sve ovo, ono, ja ušla. A sad se stranica? Ne, sam ja budala, brate, šta ja sve ljudima praštam. Nikad više ne bi oprostila to. Cijel život je ostaje sumnje. Ma, boli me kurac šta je, ali čovjek nije. Kako te tako, muškarci? Isto ti sa ženama i sa muškarcima. Mm. Tu kućno vaspitanje, manijeri i to. Kako može da ti zavara sliku o čovjeku, kakav je iznutra? Ajde, bre, nije samo mene, nego sve. To moraš da budeš takav. Čisto je meni na nas. Vidjela sam ga, pokazala mi slike, pričali smo. E, šta ti kažem kad sam ja došla u stadion da gledam slike i da pričam o tome? A mislila sam da mi je pre to pokazala, ja bi joj kako ti nije. A ti nju i dalje baš voliš. Ne znam šta je to ti ja kažem, to čitala sam tu, drvo mi citirala momu Kapora i to. Znaš, dugo sam i čitala sam i gledala sam, baš me zanimalo šta ostaje ti posle neke te velike ljubavi. Jer navika šta nije... Šta ostaje posle ljubavi od mome Kapora? Da, ali nije, ali viš, interesovalo, generalno šta, znaš, jer nemoguće da ti je neko, to, u stvari te uspomene i sve te to vraća kao osobu koja je nešto bila u tvom životu. Ali se vraća da bi opet bila s njim želja. Ne, ali ne vraća, na primjer, sad kad bi se nešto loše desilo... Skočila bi prva. Da bi preda meni uzmu život, ne volim. Kada je kada imala udes, kad smo bili zajedno, ja nisam mogla se uporaniti. Ja sam 15 dana samo bila, samo gledala ovakvu nju. Samo da bude dobra. A kada bi ti se ona približila? Pa ne znam. Aj, ne seri, ne znam. Tad smo se, dobro, tad smo se približili, pa se nismo pomirili. Tad je radio malo ina. Sad ona krene da ti se javlja, nedostaješ mi, misli na tebe, trebaš mi i 5 dana da bi ti trebalo da se pomiriš. Misliš? Manje. Ne, manje, ne da mislim, nego znam. 5 dana je mnogo. Na što bi to ličilo? Previše se samo kažem, previše se stvari desilo normalno, ali ti kažem da zato još uvek osjećaš. Više bi, na primjer, tako to dođe, na primjer, da mi kaže što ona zna da mene, nekad, na primjer, kad bi rekla dođe samo da me zagrliš, ja bi istog trenutka za kraja sveta došla. Ali čim bi istog trenutka otišla, znači da ti je stalo. Da si sad, na primjer, otputovala negdje preko okeana i da ti ona kaže dođe, ti bi otišla. Ja sa ženom, prišla sam njoj, ja sa ženom otišla šira, izašla ja kao mu, ženu se. Ona otišla da je odnese večer. Ja otišla, naručila sve omiljena njena jela što ona voli, otišla, nahranila i vratila se u kafanu. Kad ti neko se toliko daje, kad neko je razložio. Stvarno, Matera, ti svaki dan da počinješ da shvataš u stvari mene. Jedi to. To nije, ja ti samo kažem. Ja ne mogu tebe ništa da... Moj otac plakao kad smo raskinuli. Sad je tvoju bolj. Ne prihvata, moji roditelji još ne prihvataju to što sam ja gej. Mislim, prihvataju. Ne prihvataju. Ne, oni još te nisu... Ono, kako ti objasnim, kao open da prihvataju mene i sve to, ali nisu, zato oni bi najsrećni bili da ja imam sada dječka, da to bude sve normalno. Desi, a ja slušaj sad ovo, najjača priča. Izlazim ti ja i odem ti, da, išla sam sa Sanjom u posetu kod tog mojeg drugara u Mitrovicu i sad to bio neki njegov drugar. I ne bi to Sanje raskinuli i meni zove me drugar taj zato i kaže, jel može, kao, slušaj, može li te okrene, kaže, ovo je moj drugo, će te čuje tu na govornici, kao su tijete, kaže, majte. Mislim da sam pričala sve. Ja krenem slikom da se čuje. Ono dobro namer, ja mu pošaljem, ono znam koliko tamo njima znače te patike. Pošaljem ovom kad pravim, pošaljem i ovom. Ono se zaljubi. Da. Gledaj, kao lutka je lepo. Ali te ne radi. Šta me ne radi i da me radi, druže, nije normalan, jer ja nisam smela da izađem u grad.
sam vidio krug, morala sam obezbeđenje, slao drugove, ovo neću se javiti, on je bio obsedan, on je mislio da će meni da promeni život Cvejka, koji je on taj koji će da utiče na mene. Da ti promeni svest. Welcome to the club, matora. Nikad više, znaš, on posle me ovaj drugar rekao, ti si bre budala i ti isto možeš tako kako ne shvataš da toga nema tamo. Pa ti mu šalješ i ti patike i sve čoveku za... Pa je to na kantinu 50.000 od naše prava. Ti si bre budala. A to samo ona može. Pa nema veze što ti ne znači to, znaš kako to oni tamo gledaju. Koji on tebe mu ti šalješ 50.000 i patike? Zato što mi je bilo žao, zato što je moje sestra njegova, moj super, videla sam se i čuli smo se. Kapiram, ja sam ulazila u reality. Znaš šta i... njima to tamo zna? Ali on je svakako s tim mojim drugom. Ja rekao, evo, rekao, uzela sam neku lovu, nešto, počastite se tamo, u tom je smislu. Kapiram, ono ja šta kao, si ti htjela? Sam ja njega muvala kao ribu. Naravno. U smislu, loša su situacija. Da sestra, pomogneš. Pa stala da izađeš u sistu. Da. Izašla i nakačila sebi bedu na vrat. Izvoni mi telefon, ja sedim sa Ćaletom i ja odbijam poziv. Ja kažem, ko te to zove? A piše, znaš ono, pa doli su piše sve. A ja kažem, zove me dečko iz zatvora. Kaže, stvarno, ne vidi se. Kaže, može. Ćale, naš kakav mi je strašan. Halo. Ovdje je Jorin, tata, ko je to? Aha, kaže, moja ćerka je lezbika. Sa robijašom koji pljačka banke. Divno. Može, sine, nikakav problem. Bolje to nego lezbijka. Da, Ćale bi to više vele. Strašno. Je, Bože, Bože, samo da su živi, zdravi ovi moji roditelji. Bog. Šta su sve pretrpeli? A mene više pretrpeli. Sigurno su srećeni sad zbog Anite. Udaraju u dupu, nogama u dupu. Šta ti je? Mater, ajde da vrši ovo, da nastaviš pravo. E, pravo se, da ne padne krčma. E, moja Anči, ima nade za mene, veruj mi. Ima, ima. Ali da se odselim na drugi kontinent. Ne. Mami, to ću na kuću. Lagano sam. Razmišljala sam, napravit ću pauzu, onda ću da odem u bugarski reality u farmu. Kod Bugarina. Da ti to ne rekao? Da, zato što nisam bila na farmu, a volila bi bila na farmu. A čisto samo onako. Da zarađeš mi. Kože, tamo... U Bugarskoj može sve to, kaže LGBT, ovo, ono, sve ga ima po realitiju. Da postaneš internacionalni.